Pšenica je u izuzetno dobroj kondiciji, kaže u Staropazovačkom Napretku. Pošto je posejana u optimalnom roku, lepo je izbokorila i kratkotrajno zahlađenje u toku januara nije ostavilo oštećenja jer je u danima kada su se temperature spuštale do ispod 12 stepeni Celzijusa bilo snežnog pokrivača. U decembru je izmereno 70 litara, u januaru 40 litara vode po kvadratu, tako da vlage momentalno ima dovoljno. Pšenica i ječam dobro su podneli i naglo povećanje temperature, ali svakako useve treba proveravati. Na nekim parcelama se mogu pojaviti neke bolesti, treba se posavetovati sa zaštitarima. Svašta se može dogoditi, ali bilo je izuzetno i toplog vremena. I mi smo imali baš, ovo je sad taj čudan period, sa minus 12 je otišlo na plus 15. To je razlika od 27 stepeni, baš izuzetno velika razlika, ali... Pa možda dođe malo do žutila i tako nečega i da se obiđe, vidi šta treba. Ratare u predstojećem periodu očekuje vrlo važan posao, a to je prihrana ozimih useva. Preporuka je svima da urade Enmin metodu na azot. Mi ćemo raditi sa sanom i to odmah sad od ponedeljka, to jest od prvog, u prvoj dekadi februara. Radit ćemo u dva puta. Prvi put ćemo sad, kažem, početi od prvoga. I nadam se da ćemo je, ako uslovi dozvole, i završiti u prvoj dekadi februara mjeseca. U Napretku su još u fazi nicanja ozimih useva izvršili tretman suzbijanja miševa kojih i nije bilo mnogo, ali poljski glodari mogu uništiti useve i zato je savjet da se oni pravovremeno suzbijaju i da se sprečava njihovo premnožavanje.